nemoj slučajno je neko došao od vas da mi kaže, e, polako, smiri se, popričajte. Ja vas molim. Nervozan si zbog klipova, pa na mene svaljuješ, jeli? Ja vas molim, eto, završio sam. Beži bre, ološ, ološ bre. Trebate govoriti, vređati i to je to. Šta si rekao? Ko je ološ? Kome ti ne duš? Ko je ološ? Ajde, beži bre, ajde, beži bre, pa ti si ološ, ponašaš se kao ološ. A šta si ti? Katastrofa. Sam tebi pričao. Ma joj, ne, batalite mi ti priča. Ajde. Došla je stvarno da me pita. Ma dje, joj, Đedoviću, e. Eto, to je tvoj odgovor na moje pitanje, zbog čega plačeš kada pričaš o bivšem dečku i bivšem odnosu? Plačem zato što ja mi je krivo. A to što ja trpim prstenje na rukama 2,5 mjeseca i što trpim one kačkete gore i bilo šta, to je nešto drugo, tako? Nemoj da laži! Nisi mogla sama da se seti što ti radiš taj prsten. Ja ne popričam, propričam ovo. To da on rekao da njemu nije sveto. On je kompleksor, neće reći nikad u životu mu nešto sveto. To ne radi. Nemoj to da radiš, Jovan. Dobro, ne treba ni ovako da plačeš, Jovan. Nemoj to da radiš, Jovan. Smi se polako. Smi se polako. Nisam slagala, vidi se. Vi ste drugačiji, ne zna se vi to. Rekla da nisi bila popričana. Jesi imali seks? Ne. Jesi ga oralno zadovoljavala? Jesi ga ručno zadovoljavala? Pa šta je ovo bilo? Pa rekla sam ti malo pregu, meni je mene sramota sad da prevarim. Zašto? Ako ti nije bila sramota da rekla. I mene sramota isto. Paula, poluda do bomore, poludila, luda do bomore, Paula. Čujem da kada ne pričamo i kada ne znaš kako se osjećam i kada vidiš da sam loše, ne skačeš protiv mene. I ne skačeš da kada govoriš... Ko je skočio protiv tebe? Rekla sam... Da budeš loše, kako će to da izgleda? A ja ću da sednem, samo ti pokažem, a ne da... A ko je skakao protiv tebe? Ja sam skakala za vas, Ventolu. Evo vidiš ti sad, vi ćete meni slati pisma, kažnjavat me, žena mi zaliva madrace ovdje sa vodom, nešto meni, nego što i drugim ljudima sad kad budu, ovaj... Ma da, pa to je soba dve strane mokra, pa ne mogu ja leći na ovo. Pa ne mogu ja leći na ovo, pa ko je tu lud? Pa ko je tu lud? Što si zalila madrac? Ha? Pa što? Pa što? Pa vidjela si koji mi, pa sad ćemo sad pavati zajedno u jednom. E, oćemo. E, oćemo. E, nećemo. Pa ne bi ni spavao. Ma neću da ležim nigde, hoću u svom krevetu da spavam, bre. I ja ću pored njega da ležim. Lepo da im istveno modu, spriča sa mojim medom, s mojom ljubavlju. Imam brana. Nemamo šta da ispeglamo, nikakve. Ne, nemamo nikakve odnose da peglamo. Ozbiljno ti kažem, nema odnosa da peglamo. Kakav bre druže seks, znači rekao sam ti nemamo odnose da peglamo nikakve. Vrijeme koje smo nas dvoje provodili zajedno, što je izgledalo tako, nema šta. Ja malo nisam razmišljala o tome kako to izgleda. Bilo mi je kao, znaš onako, ide, on ne pređe, na primjer, preko cijele sobe i on mi dođe ovako, došla sam da te zagrlim. I to zaista, on me, ovako me ne takne nigdje, niti ja njega. Ma Sandra, ma meni ne moraš, ja malo pre za stolom komentariš, ja kažem, ja ne znam da li sam ja luda ili ne znam ti šta, kad dođe ovdje 95% kuće priča emocije, zaljubljena, ja to niti vidim, niti osjećam, niti bilo što, valjda zato što ja sa tobom provodim vreme i pričam i vidim kako jeste. Ja se zaista ne zaljubljujem, Mina, tako lako. Ma joj, dobro, Sandra, da ti nisi, da ti nemaš 20 godina, ko ja pa da mogu tako olako, a pritom što ne shvatam stvari olako, nikako. Pa normalno, pa to je... Nikad ja nisam negi da ja tebe, da tebe volim. Ja sam uvijek govorio da ja tebe volim. Samo što sam sad istaknuo da te volim na taj poseban način i da te volim jako, jako, jako možda i više nego što sam volio djevojke s kojima sam u vezi. Žao mi, du, iznerviraš. Ja sam pobegao sam. Žao mi, iznerviraš me i sve. Ne znam šta više, Boga mi. Ne, neću hvala sa mnom. Imaš lijevo desno? Ne, neću hvala sa mnom. Zadim još ovo što je. Možem da bašiš u mene, to je to. Ja ću baš na mene leći ovdje, pa ti napraviš što trebaš. Nećeš leći kod mene. Nećeš kod priče. Nećeš spavati. Evo vidimo. Nećeš spavati, ti ćeš cijelo šperu. Nećeš hvala sa mnom. Neću ja hvala. Neću ja spavati. Može. Može. Neću spavati. Može, evo super, evo ja ću čest, evo ja ću čest na podlog, ti neš spavati, vjerujem. E, može. A ja mogu sutra cijelo popodne spavati. Super, spavati cijelo popodne. A ti, a vidit ćemo ovo ćeš. A ću spavati.
spavati ja po cijelo podne sutra i pa ćemo onda. A ne vjerujem. Dan 215. Dragi zadrugari, opa, u nedjelju će u Zadruzi biti veliki dan. Svadba Janjuša i Aleksandra bit će do sada neviđeni spektakl. A na vama je samo da se tog dana lepo provedete i da uživate. Bio je Vladimir, da. Anđelo, car su mi braća. Dobro, i Matića na venčanju. Matičan je Maja. Polako. Stani, polako. A pominjao si, a ne piše za sestru. Ženim se, dosta smo pili u vezi. Čekaj, reci mi, molim te, dođi vam. Svadba veka. Pa šta je sad? Ne sviđa mi se tvoje ponašanje. Dobro, iznervirala sam se, vidjela bi tebi kako bi, ne izvinjam se. Kako se god ti budeš ponašala, ja ću se tako ponašati. Dobro, ja ponašam se normalno. Ja ću se... Mislim, kako, ja nemam pravo da mi bude teško. A možda svađa? Može bi svađa. Ja ne svađam, ja samo lagam. Dobro, pa to bi bilo mi te, mi ću teško mi je. Ne znam kako će biti na narednom periodu. Rekla sam ujutro. Draga Tara, veliki šef, ti čestita rođendan. Želimo ti mnogo zdravlja, sreće, ljubavi i naravno što više dana provedenih u Zadruzi. Daj mi čašu malo hleba. A koja su ovo fora, ne kapiram? Što ne puste muziku, šta je ovo? Daj mi čašu, daj mi te mjeriću. Dobro, ovo neću spaliti, ali nema. Šta? Ovo neću spaliti, ali dobro. Jo, sređu. Aj mi ga pridrži. Držav. Sad nema mene. Ne može. Te on! Pali ga dole na podu. Se zapali mu p***a. De, u vodu ga baci. Sofija stava. Gde ga ti baci? Baci u kantu, ajde ti kanta, budi gospođa, nemoj tu, Tara! Zapali zbog patke. Pa Tara! Nek crkne. Bravo, Tara, ba, pravo uvodu. A, treba mi cele. Nek se sunčao malo. Baš ga lepo bacila. Treba mi cele. Na to. Ja. Tko je gađa? Prošle godine to su... Što ne kažeš ljudima? Budi realna, reci ljudima. Duje ga, bre. Nije mi Stefan posao, nije mi neko drugi posao. Posao mi je cveće, ne brini. E, pa eto, pa, evo vidite, evo vam. Evo ga primjer, bivši dečko je posao cveće, vidite. Jako kratko je ostalo do samo kraja emisije, nama su ostalo još jedan highlight i još jedan pregled dana, tako da idemo odmah na sljedeći highlight. Ah, kurava na razgovoru. Nema šansa nego. Ja sam danas sve pjesme pripremio, sve će pjesme biti danas posvećene Maji. Ja nisam budala, znaš. Ja možda ja sam luda, bezobrazna, psihopata. A što Milano da to kaže? Ja, ne kažem ja da Milano laže. Ali ja znam, to te pitan, ali ja znam šta ja znam. Ja mislim da je to bila najveća ljubav otprilike od svih zadruga. Siguran sam u to, da li je ona bila bolesna, da li nije, da li... Teško je ti kurva.
pitaš, daš je najmanji buču, ti to, ti to, napun, razumeš? A ne ovde gdje reka da je zaljubljena. Jedina djevojka da kaže posle svoje žene koju sam ja zaboravila. Za seks govorim, za seks sad. Sad? Da. Ne, hvala tebi. Hvala tebi. Sam rekao, jer sam ovo rekao malo pre, pogrešio sam prema tebi, šta je problem? Ali ja neću kriviti ni jednog trenutka više, jer jednostavno ja sam to sve dopuštao, dozvolio. Jesi bio? Šta mi je ono? Ajde, nađeš bolju ribu pa da kažeš i ono, atraktivniju, boljeg čoveka, privlačan, energičniju, nešto da nađeš, pa da kažeš, okej, moraju zapitan se zbog čega, ti me baraš svojim kurvama ovdje, da mi se smeje svet. Koliko god da volimo jedno drugo, opet stvar, radimo stvari jedne drugima koje nisu dobre, ja ću uvijek govoriti da ja radim. Što je da je bila normalna, da sam ostao odnos, kako bi ti tad reagovala? Ne bi ti se mešala u odnos jer ne bi želela da ti pravim probleme, možda ponekad. Dalje ne mogu dalje da grešim zato što dalje nisam u odnosu. Ne, ne grešim. Ne grešim. Ja ti kažem da ne grešim. Da ne pričamo, ne možemo da ne pričamo zato što smo... Da je bila normalna, ja sam hteo da je ženim, to je stvarno istina. 100% ja bi je ženio. Pitam ti ono, radiš zbog namjerno ili tako osjećaš? Tako osjećam. A što, kome radim namjerno? Vama, tebi ne može da se udovolji, majke mi. Mene ne može da se udovolji? Da, ne može. Zato što ti nisi iskren. Ti i pojedini su je pobedili u odnosu sa mnom. Stvarno ste mi ono ludila. Majke, vi ste ludila. Kako? Vas dvije. Kako si ti najgore? Eto tako, tako što si me Titom. Ti si mi dodelio ulogu najgore osobe. Ja ti dodelio ulogu. Ti si mi dodelio ulogu, da. Kod tebe... Šta? Zaveo te sve. Jesi, ti sve radiš to. Jeste, upravo si. A vi ste popet da imaš 9 godina. Pa evo, jel ti smetam ovako sad, jel ti smetam? Pa ne smetaš mi, nego ne znam ošto koje smo mi odnosu. Šta smo mi, jesmo drugovi? Evo ja ti, ja 100% si pobedila, evo ja garantujem to život. Ispala je tako glupa da je to strašno. Bože, dragi, ja ne veram, majke mi, da se ti ljubiš sa njom usta. Ja samo nisam prevoljela, što ti sina nisam rodila. Hoćemo da se ne obraćamo jedno drugo? Nikad u životu, nemoj da si mi se obratio. Okej, okay, dobro, ti eto. Kriv sve ovo. Ti si ja sam kriv. Ti okay, evo, ne, ja sam kriv za sve, ja prihvatam na sebe krivicu. I mene pogađaju neke stvari. I zato tako i reagujem da se naljutim na tebe i tako svašta ti kažem. Moj da plačeš sad. Ne plačem. Moj slučajno da plačeš. Ne plačem, nemam što da plačem. Jasno. Jel stvarno ne želiš? Ajde, kaži. Želim životu. Ne želim. Ja, ali ja ne mogu da budem u vezi. Pa koje? Jel sam ti ja tražila da budem nisi, u vezi? Nisi, ali šta da budemo? E, braćo i bratanice, nadamo se da ste sve ovo pomno pratili, gledali i zapamtili situacije iz prethodne nedelje, jer ko pamti, taj ima veće šanse da pobedi. U kvizu. Već sutra nastavljamo sa kvizom i Zepter Hotel, da upravo možete da vidite Vrnjačka banja, upravo vidite njihov Instagram profil, možete da vidite šta oni sve zapravo imaju tamo. Zapratite da vidite zašto se takmičite. Da, šta sve možete da osvojite, bazen, sauna. Kao što smo već spominjali više puta i tokom ovih prethodnih emisija, ko voli da uživa u životu, pravo mislim. Onako, što bi rekla Ana Radulović, hedonizam leči organizam. Da, hedonizam leči organizam. I u tom stilu ćemo se krenuti na sljedeći pregled dana. Pažljivo pratite i večeras, tako i sutra. Već sutra nastavljamo sa kvizom. Ko je naš pobjednik bio juče? Marija ispala? Ne bre. Da bre, Dimitrije. Dimitrije pobedio. To je takmičar. Ne bre, ne Marija. Bre, Marija. Marija pobedila, bio je Dimitrije, vodio sve u fulu i on da, i Marija ga... Marija na kraju. Na kraju ovo 10 istina pojena. Istina je laž, da. Nije pratio. E, zato je bitno da pratite. Dimitrije je bio bolji sve vreme. Marija nije znala odgovore, Dimitrije je kidao. Ali Marija prati emisiju i zna da treba da gleda one vesti koje se tokom ovih regularnih takmičarskih dana vrte dole na dnu vaših ekrana i Marija je znala šta je tačan naslov, šta je lažan tako naslov. Tako da pratite, obratite pažnju na detalje i lagano, eto, osvojite
Može. Da se slikamo. Ajde slikaj. Slikajte me sad. Pusti pregled. Jel ti smetam? Kako misliš da mi smetam? Pa evo, jel ti smetam ovako sad, jel ti smetam? Pa ne smetaš mi, nego ne znam ošto u kojoj smo mi odnosu. Šta smo mi, jesmo drugovi? Kapiraš, ja ne mogu da ti pružim, ja ne mogu da budem u vezi. Ne moraš da budeš u vezi. Ali znam, ali ja ne mogu da budem u vezi. Pa koja, jel sam ti ja tražila da budem nisi, u vezi? Nisi, ali šta da budemo? Evo, pošto ja ne mogu da budem u vezi, šta da budem, aj reci. Na šta smo mi drugari? Da, drugari i šta? Da budemo ovako po cijel dan zajedno. Pa ti to nećeš. A druže, to je onda veza, ženo Bože. Ti hoćeš da se družiš sa nam? Da. Ali da si ljubomora na drugu sve ostalo? Pa jesam, pa šta? Šta je to, majke? Pa drugarstvo. Drugarstvo? Da. Pa ne može biti drugarstvo. Dobro, ti znaš da imam emocije. I kad sam te to poljubio, ne mogu da se setim. Jesi, jednom pijan. Kada, pijan? Dva puta pijan. Pijan? Da. Gdje? Čekaj da se otopi se. Na krevetu. Da bude lepo, razumeš? Baš te poljubio, poljubio. Poljubio me oko tu. Sa strane? Tu. Tu? Da. Nominacije, je li tako? Nominovani su? Maja i Čorba. Ili Čorba i Maja, što bi rekli vam neki. Ja želim sve najbolje koji uvijek, ali ovakvim ponašanjem i ovako do sad kako je živjela, neće dobro završiti. To je neko moj savjet, ono ga nikad nećete poslušati, ja prosto me i više ne interesuje. Eto, ja nju neću poslati, ne bi je poslao da kažeš nikad u izolaciju sa bilo kim da je bila ovdje, šta god da mi je uradila, ne bi je poslao, tako da je neće poslati ni ovaj put. Što se tiče nominacija, počet ću od Čorbe. Čorba je neko s kim sam ja, da kažem, eto, imala nešto na početku realitija. Oboje smo se pokajali zbog te veze, negdje smo više odgovarali jedno drugom kao drugari. Čorba je neko ko mi se našao tu i što se tiče i savjeta i hrane i nekog smirivanja kada sam bila u teškim, kad sam imala neke teške momente u zadruzi. Prošli put sam sačuvala Maju, ovog puta ću sačuvati Čorbu, poslije ću Maju. Dala sam ti taj mali budžet, trebala si da razumeš kako se osjećam i u kakvom sam stanju bila taj dan. Ti si se naljutio i rekao mi... Ali si ti mogla da razmišljaš o meni kako se ja osjećam, a ti si bila u poziciji da odlučuješ ko će kako da se osjeća. Okej. Okay. Ti si mi prišao i rekao da ćeš svaki put kada spomenem tebe da me pljuneš. Ali nisam, Otišao si, nisi čak ni htio da me saslušaš, niti bilo šta. Što se tiče Maje, Majo, ti si meni rekla neke reči koje ja nikada ne mogu da zaboravim, preko čega nikada ne mogu da pređem. Ti te kako znaš kako ja mišljam o tebi. Ne voliš me, ne volim te, nisam ti ja kriva za neke stvari. Ja sam kriva samo što sam eto ispala lukava prema tebi i kvarna, ali to sam ja. Šaljem tebe u izolaciju, ostavljam Čorbu. Prvi nominovani je... Čekaj, Čorba. Društvo će ti praviti ko? Anđelo i Čorba idu u izolaciju, postigli istine. Možeš da sjedneš. Ko ide? Ko? Anđelo. Ja me ne zaznaš. Je novinovan od strane publike. Dragi zadrugari, sada ćete igrati igru istine. Paula, kaži mi u kakvom ste odnosu sada ti i Filip. Šta se dešava tu između vas? Da li ste rešili te probleme koje ste imali? Da li ćete se družiti? Šta će se dešavati? Ja to kažem nešto više o tome. Naravno, tako drugi. Tako drugi. Ja i Filip ne pričamo. Ja i Filip ne pričamo, što se mene tiče nećemo ni pričati, to je to. Zašto zašto gleda u druge devojke non stop, a naziva ih ovdje kuretinama? Prvo tebe ne bi gledao ovako, tebe ne bi gledao, ne bi te posljednja na svetu. Ozbiljno. Pa ne bih gledao. Ne volim tako, brate. Ne volim tako. Promeni frizuru. Ovo ti je okej. Ne sviđam se. Šta je to? Kako kažu? Predaj me. Kobilice? Ne je, verujem. Ne bi te je nikada to da ti kažem.
Ne nazivam sve žene kurvama, nego one koje uđu i treći dan završu u krevetu. Ali čekaj, zašto si ti dobio potrebu to da kažeš tek sada kad sam ja rekla da si ti iskompleksiran? I drkaju u Zašto? I drkaju, ja pored njih drkaju, znači ja ti nisi ni za pored tebe drkaju. Ovaj, tako da, ne znam šta bih ti rekao. Druže, ti si se toliko izblamirao za ceo život, znači, a to ćeš vidjeti tek kad izađeš, ti nekome pričaš nešto. Gledaj, ti si ušao da se kao... Da, jesam, ali nisam još. Gledaj, ti si ušao treći dan su drkali pored tebe. Ti si stavila pečat, ti možeš 5 godina odabrati. To je to. I bit ćeš uvijek pevaljkica. Pevaljkica. Ja sam željela sa njim da... Kad bi to uradila da je, na primjer, na to maženje rukom on uzvratio maženjem i poljubio te? Ne bi, jel tako? Nego bi ušla u vezu. Ne bih ušla u vezu. Nego šta bi radila? Rekla sam ja... Nastavila bi da ga maziš i da primaš maženje. Pa ovdje se zna, šta da radim, Kristijan? Ajde, šta da radim ja sad? Podu**se! Zaljubila sam se, maženje, tako se ponašam, kako se ponašam. Nije ispravno, ali ja ne mogu protiv sebe. Pričala sam danas sa njim, znači, odlučili smo... Pa je**ate, naravno. Znači, što si pričala nije istina, mislim i on. Pričala sam ovaj danas sa njim. Znači nije vaša nada, znači muvate se. Pa kontradiktornost. Ma ne znam što da radim više, evo ja ne znam što da radim. Aleksa, se vi muvate, znači ti si rekla ti daje lažnu nadu. Znači nije lažna nada, vi se muvate. Jer obostrano. Ti si prekinuo s njom, ušao si s njom u vezu. Opet, zato što ju voliš. Nakon što si ušao u vezu, si po cijele dane gunđao četvorici koja su spavala svojom djevojkom. Dobro, zato što je možda to nikad nisam oprostio u dubini sebe, eto, nikad. A jesi možda... oprostio njoj što se prvi put... Šta je njoj imam oprostio? A nju si prihvatio takvo, a nju to, kad se uzao nazad nisi mogao prihvatio. Ta težina djela se ne mogu... Koja opće... težina djela? Jer, da, ne može se. Zato što ova djevojka od četvorice navedenih je spavala samo i s jednim, a ova sa svom četvoricom... To ona tako kaže. Tako je. Ova djevojka se nikad nije bavila prostitucijom, ova je. Dobro, ova samo malo, pa ja sam to znao. Ova nije imala 4 godine javno seks, spletke, tuče, najgore moguće stvari. Ja sam to sve znao za nju, ja sam mislio da je skroz nešto drugo. Ti znaš da ti meni drag, da ja tako volim, nisam se ja vezala. Evo danas, pošto si bezobrazna, kupite pinkle i idite iz puba. Pošto ti je bolje. Evo, ne moraš ti da kažem. Jer ti si glupača jedna mala i ja te stalno čuvam, razumeš me? Ti da čutiš kad ja pričam s njom. Jesi čuo? Nisam ti ja šat. Izvučem uši i te bacam u bazen. Zato što si bezobrazan. Što si p***ka. I prema njoj i prema drugima. I ja te čuvam i tebe i nju, a vi ste bezobrazni. A što sam ja loše rekao sad? Šta si radio? Da, šta sam rekao? Pa ona ti kaže još pre 3 mjeseca. Nosi su p***ku materinu i ti i ona, pa pre 3 mjeseca pušite mi p***s oba dvoje. Kapiraš? Ajde. Ajde vas ne vidim. Kad se vratim da niste u pubu. Ajde. Mene nije povređivalo to što on priča zaljubljeno. Ja sam rekla, dobro, to je Kristijan, priča za svaku devojku i nisam shvatala toliko ozbiljno. Kada se dogodilo to da je on rekao da sam ga ja pitala seksualno da opuštimo, ja sam prekinula svaku komunikaciju sa njim, jer me je jako razočarao i kao čovek i kao prijatelj i apsolutno nemam više ni želju ni volju da razgovaram sa njim. Ja mislim da Minjana se... apsolutno laže, zato što... Eto, zato sam se iz tog razloga pokrenuta pre mesec dana, ti se toga sećaš. Ti si ovdje stajao, mi smo te svi napali, ti si negirao, rekao ti da nećeš da pričaš o tome, da ti je glupo, bla, bla, bla. Tako da ona je za ovu temu znala još pre mjesec dana, a sad si prestala komunikaciju sa njim isključivo zbog Kristine. Ne, nije istina. Jer si ljubomora kao pas. Ne, nije istina. Da. Ne, nije istina. To je za Anđela, to što sam se želja smorila, zato što mi ključ smo propustili taj prijateljski odnos i sad on ide, a mi ne razgovaramo. A to što će Filip Pavlović ne komentarišem uopšte. A to jeste, on zna, on zna gdje je bolno. Ono se bolno je duplo osjećenje. Eto, to je to. Pregledali smo sve što je bilo bitno tokom ove nedelje. Zaključili i ovu nedelju. Jel' tako? Pečat na i, što se kaže. Pečat na sve. Da. Pečat na ono prase koje je prošlo veterinarski, onaj, razumijem, može da se peče za nekih praznika koji nam nadolazi uskoro. Eto. Taj pečat smo mi stavili. Braćo i bratanice, hvala vam, divni ste bili još jedna nedelja. Iza nas od sutra već sijaset novih zanimljivih situacija.
tokom ovog vikenda se svašta izdešavalo, sutra ćemo pričati o tome. Pa evo, samo tuča Maje i Aleksa plus i sve ostalo večeras. Izbacivanje, tako da. To deca kao u školi, fight. Ili ono kao ne za kosu i onda one tek tada za kosu. Ceptar, Hotel Vrnjačka Banja, odlazak tamo je nagrada, naravno Apollon filmovi, ili ti Apollon servis, ili ti ne znam kako to da nazovem, to je neka revolucija kod nas i nešto što se nije desilo. Još uvijek nemamo ime za to. Da, ne, kao reč koja opisuje, kapiraš, to moramo smislimo, da. Uglavnom, pratite nas, bit će mnogo iznenađenja, bit će mnogo poklona, bit će mnogo lepih stvari. Mi vas volimo i pozdravljamo ovom prilikom. Šta drugo da vam kažemo, nego otvorite sutra u isto vrijeme, na istom mjestu, ujutru od 7 časova. E, makar si to sad rekao, te znaš da mi pao mrak noć. Dobro, imaš, brate, 5 sati da... Dobro, nemaš, moraš da... Dok stigne. Imaš sat. A? Imaš sat, dva, skoro da spavaš, pušti puna kap. Ali je vreme relativno pojam. Vreme ne postoji. Znaš šta sam skonto, što bi rekla Ana Radulović? Kad nađeš, kad počneš da radiš ono što voliš, ne radiš nijedan dan u životu. E, Ana Radulović je to lepo rekla. Ja se slažem s njom, ja sam to otkrio i to je to. Volimo vas, pozdravljamo, ostanite uz Red TV, vidimo se sutra od 7 do 10, razvlačenje sastavog radnog dana, pitam za druga svakog dana od 8 do 11. Ćao.